Prirodne lepote i kulturno-istorijski spomenici samo su deo turističke ponude jednog kraja, tako i Bele Palanke. A skoro svaki turista iz mesta koje poseti ponese neki suvenir, neretko onaj koji oslikava tradiciju destinacije. Takve rukotvorine izrađuju i čuvaju i u Centru za stare i umetničke zanate u Beloj Palanci. Podršku imaju i od etno mreže. Nedavno su dobili opremu za bolju prezentaciju proizvoda. Dobili smo izložbene table, male štafelaje, velike table, bele korpe, staklene činije u kojima možemo da smestimo ili okačimo neki proizvod, što sada izgleda mnogo lepše, potpunije. Nije puko samo prislonjeno na zid, već možemo lepo da izložimo i da predstavimo naše proizvode posetiocima i turistima Bele Palanke i udruženja. Šta sve ovde ima? Tako i ovde možemo videti tkani šal, takođe pored već poznatih leptir mašni koji su odrađeni tehnikom veza, ručni rad, može da se vide tkanice, privesci za ključeve, od zlatove za azbuka, ćirilično pismo koje negujemo od samog početka, samim tim negujemo i našu tradiciju. Tradicija se oslikava i kroz gastronomiju ovog kraja. To je predstavljeno na dva sajma u novembru. Manifestacije su održane istovremeno, ali je turistička organizacija ove opštine imala dve ekipe, i u Kragujevcu i u Beogradu. Na sajmu u Kragujevcu smo učestvovali zajedno sa turističkom organizacijom opštine Babušnica i tu smo imali jednu zapaženu prezentaciju, osvojili smo i treće mesto za samu tu prezentaciju. Na prezentaciji smo prezentovali specijalitete u nekom, da kažem, zajednički sa kolegama iz Babušnice, našu tradicionalnu banicu i vurdu iz babušničkog kraja. Banica, pretpostavljam, nije izostala i na sajmu etnohrane. Učestvovali smo na jednom zbirnom štandu koji je organizovalo ministarstvo ministra Tončeva i uspeli smo, bez obzira što je eto, na jednom velikom štandu, uspeli smo da se predstavimo u prvom redu našu banicu, vrtku i specijalitete od paprike vrtke. Naša tradicionalna kuhinja je veoma značajan segment turističke ponude Bele Palanke. Dodaje da se uveliko pripremaju za sajam turizma u Beogradu u februaru, ali i da sve to zavisi od aktuelne pandemijske situacije.